Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji. Dobrodošli na moj YouTube kanal. Možda na samom početku reklama za Svetu Božju reč, Sveto pismo. Za vas koji možda nemate, možete dobiti besplatan primerak. Ako pošaljete vašu adresu i broj telefona na moju e-mail adresu koja glasi docusangelos@yahoo.com, zahvaljujući sponzorima i prijateljima kanala, eto, to je moguće, tako da vi koji nemate, poručite. Ako niste zapratili kanal, to je subskribovali se, subskribujte se, tako da ćete dobijati svaki novi video, to je izveštaj o novom videu, redovno, dakle svaki video koji se pojavi. Ako zapratite kanal, imat ćete priliku da vidite kada se bude pojavio. I algoritam će vam uvek predstavljati svaki novi video. Dakle, video ima 3,8K, čini mi se da sam video tamo na ovome, na mom YouTube kanalu. Ima ih ukupno 3800, verovatno ih ima preko, čim je 3,8K, ali oni ne broje ta koliko ih ima pojedinačno, nego po stotina. Tako da ih ima 3,8000 videa, što je mnogo, mnogo je. I zaista hvala Bogu na svim tim videima koje mi je dao da snimim, i snazi koju mi je dao, i volji, i nadahnuću da to sve može da nastane, jer ipak je to jako puno videa, i hvala Bogu što je sve to vodio, evo, do ovog trenutka, i što to ima neku funkciju, neku korist za sve nas, za mene i za vas, jer kaže tamo apostol Pavle, spašavajući drugoga, spašćeš i samoga sebe. Tako da kad god iznosim neku novu istinu, vama iznosim je i sebi. Dakle, učim isto ja kao i vi istog trenutka od Boga i poučavam se i hrabrim i jačam za ono što dolazi, a dolazi nešto jako lepo, a to je drugi slavni Hristov dolazak. Naravno, kada o tom pitanju diskutujemo i kada razmišljamo i kada slušamo šta drugi kažu, pogotovo ezoteristi, a ima ih jako puno i prisutni su u medijima, onda oni negiraju. To je, kako oni to kažu, to je fikcija, to je, ili pak to je samo figurativni govor, to nije tako, to će biti nekako drugačije, to ne može da bude tako. Čovek je božanstvo, on ovo, on ono, mi imamo velike mogućnosti, nego od toga nema ništa. Jednostavno, ljudi koji ne poznaju Svetu Božju reč, pogotovo ne poznaju istoriju spasenja, koja je centralna tačka te istorije spasenja, je Hristos. Dakle, proročanstva Staroga Zaveta, proročanstva Novoga Zaveta, Hristov prvi dolazak, Hristov drugi dolazak, Hristov treći dolazak, dakle nešto o čemu Sveta Božja reč govori i što je vrlo važno da razumemo. Jer unutar tog plana spasenja i mi živimo svoje male živote koji treba da budu usklađeni sa Božjim planom spasenja, to jest da prihvatimo ono što nam je Bog ponudio da bismo bili spremni za njegovo carstvo, za carstvo nebesko, za drugi slavni veliki Hristov dolazak. To je ono što sada sledi i što dolazi i zašto je važno biti spreman. I upravo zbog toga, zbog svih tih istina Svetoga pisma i zbog proroštva koje postoji u Svetim spisima, mi jednostavno imamo danas složenu, komplikovanu situaciju kakva je prisutna u svetu i vidimo da se sve više i više stanje zaoštrava u smislu da, recimo, Ukrajina, postoji velika opasnost da mora uskoro da kapitulira. Biden izjavljuje juče da to nije prihvatljiva opcija, jer ako bi Ukrajina kapitulirala, to bi značilo da je NATO izgubio, da je Zapad izgubio i da će Zapad izgubiti svoj kredibilitet, a oni su ga već izgubili. I upravo zbog te ideje da oni ne smeju da izgube ni po koju cenu, oni guraju Ukrajinu sve dublje i dublje u vrtlog rata. Kažu da ovi njihovi tamo koji su mobilisani da bi prebegli i pobegli iz Ukrajine plaćaju i po 20.000 dolara. I to nije velika cena da se sačuva glava na ramenima.
Jer Zelenski ih tera da ginu za blesavog Bajdena i za izopačenog Makrona i za Šolca koji bi hteo da bude drugi Hitler ili kako god. Dakle, da oni sada budu veliki vođe, kao Bismarck on sad nešto, tu Nemačka velika, nema Nemačka velika, gotovo je s tim. I ljudi ne žele da ginu. Ovi ih nasilno mobilišu, nasilno ih teraju na front, a oni ne žele da ratuju, jer nema za koga da ratuju, jer vide da to nije njihov rat, nego je to rat za NATO i oni sada treba da osvetlaju obraz NATO, šta njih briga za NATO, i zato mnogi od njih hoće i da pobegnu i plaćaju veliki novac samo da sačuvaju živu glavu i da ne ginu uzaludno, jer na kraju će Zelenski verovatno da pobegne ako ga neko pre toga ne počisti i oni će ostati milioni njih, to je hiljade, stotine njih, ne milioni, ali stotine hiljada njih će ostati pod zemljom i nikom ništa. Pojeo vuk magarca i kakve veze ima, pa branili smo Ukrajinu, jer to uvijek mogu da kažu, mi smo napadnuti i tako dalje i tako dalje. To je ta priča, taj narativ koji mi stalno slušamo. Opet s druge strane vidimo da Izrael Netanjahu ne odustaje od svoje ideje i sve dok se ne uništi Hamas kažu da oni neće stati, šta god da Biden predlaži bilo ko od njih, oni jednostavno imaju taj svoj plan i svoj cilj koji žele da ostvare i konačno, mislim, da se razumemo, ti Palestinci su bili glavni mudžahedini u Bosni protiv hrišćanskog naroda, srpskog naroda tamo. Ti Palestinci, za koje sad mnogi kažu oni jadni, nisu oni jadni, nego jadni smo svi mi koji ne želimo da vidimo baš istinu onakva kakva jeste, jer oni su osnovali tu diviziju koja je pravila najveće zločine po Bosni, baš iz te Palestine, dakle ti koji su tako jadni, ugroženi, mali, nikakvi, niti su jadni, niti su ugroženi, to su najmilitantniji muslimani tamo i vrlo su neprijateljski prema hrišćanima i prema jevrejima, naravno, prema svemu što je vezano za Božji plan spasenja. I zato sada i prolaze kako prolaze, mada i ti jevreji koji ih umlaćuju i oni nisu baš nešto u najboljem redu. Tako da sva ta situacija kakva jeste u Ukrajini, Bliski istok, Izrael, Hamas, jevreji, nejevreji, Aškenazi, ovi jevreji, oni jevreji, ima samo jedni jevreji koji su Božji narod. Oni koji nisu mogu da se predstavljaju kako god hoće, oni to nisu, pa nisu. Mada se predstavljaju kao to. Ali to je sad manje važno. U svakom slučaju, drugi Hristov dolazak je nešto što je tu pred vratima, nešto što nije tako u dalekoj budućnosti, to je sada više nego izvesno, jer procesi koji se trenutno odigravaju u svetu i sami rat koji se dešava i opasnost da eskalira do svetskog rata, zapravo pokazuje da je svet ušao u jednu fazu, jer kako se sve ovo desilo? Dakle, počelo je sve tamo 2014. godine, pa je 2019. godine otpočeo proces sa globalnom pandemijom, pa je 20. i 21. nam je mozak provreo od njihove priče i kaže onaj tamo predstavnik neki dunđer Svetske zdravstvene organizacije, kaže, mi ćemo se jako boriti protiv antivaksera u budućnosti, moraju biti itd. itd. Taj film je puko i on ne može da se oživi. Bill Gates kaže, mi ćemo izazvati najveću glad na svetu, tako da će morati nas elitu da poštuju jer ćemo im biti kao bogovi. On recimo tako nešto izjavljuje. I naravno da Biblija govori, čućete ratove glasove o ratovima, gledajte da se ne uprošite, jer to treba da bude usreće narod na narod, carstvo na carstvo i bit će glad i pomor. I svaki put posle nekog velikog rata, krize, kao što sada imamo, dolazi glad. I ona može da bude stvarna, može da bude i fringirana, to jest namerno izazvana, što će oni verovatno i pokušati. I to je ono što se sada radi sa uništavanjem useva i tako dalje. U Americi su plaćali farmere da unište svoje useve prošle godine i preprošle. Rađeno je mnogo toga, samo da ne bi bilo dovoljno hrane. Naravno, u toj jednačini koju oni imaju, najveći problem predstavlja Rusija, jer Rusija je najveći proizvođač pšenice.
120 miliona ili milijardi, ili ne znam kako oni to računaju, te tone u pšenicama. Ukrajinci proizvode mnogo, mnogo manje, Srbija proizvodi 2-3 miliona tona, ali zato Rusija proizvodi 120, dakle, ogromne količine pšenice i ona ne igra trenutno tu igru koju oni žele da se igra. I naravno i Kina trenutno ne igra tu igru, jer ta igra koju su igrali išla njima u štetu. I sada se tu zaista situacija vrlo, vrlo zakomplikovala i vrlo, vrlo usložnila. Tako da je pred nama jedno specifično vreme, vreme pred drugi slavni Hristov dolazak, i nevini stradaju sve vreme. I mnogi postavljaju pitanje, kada Bog postoji, zašto toliko nevini strada, zašto Bog dozvoljava ovo, zašto Bog dozvoljava ono. Pa Bog ne dozvoljava ništa od svega toga, ali ljudi dozvoljavaju. Ljudi koji su izabrali stranu zla, koji su se okrenuli protiv Boga, oni su ti koji su dozvolili Satani da sve to uradi. Njihovi postupci, njihove odluke, njihov narativ je dozvolio Satani da sve to radi i da mnogo nevinih strada, i zaista to je sada činjenica da mnogo nevinih strada i da mnogo ljudi koji nisu krivi ni za šta, jednostavno gube svoje živote, i to se dešava svakoga dana, i dok se snima ovaj video, također se to dešava širom sveta. Ali to neće još dugo trajati, to je ono što je dobra vest. Dobra vest je što će Hristos ponovo doći. I on je kazao svojim učenicima da se ne plaše zbog svih tih dešavanja, zbog svega toga što se dešava u svetu, jer to sve treba da bude i tako treba da bude, i to je ono što smo mi već mnogo puta i čitali. Međutim, evanđelista Jovan je zapisao te Hristove reči, gde je zapisan jedan vrlo zanimljiv govor Hristov, gde on govori o njegovom dolasku, to je evanđelje po Jovanu. Ono se ne bavi, interesantno je da tu evanđelje po Jovanu nema previše kao Matej 24, kao što u 13. poglavlju Markovog evanđelja, ili pak u Luki 21 i 11. poglavlje imamo tekstove. U evanđelju po Jovanu mi gotovo da nemamo takve tekstove, osim ovo tu što stoji u 14. poglavlju, gde Hristos kaže: a da se ne plaši srce vaše, verujte Boga i mene, verujte, mnogi su stanovi u kući oca mojega, da nije tako, kazao bih vam, idem da vam pripremim mesto. I kad otidem i pripremim vam mesto, opet ću doći da vas uzmem k sebi, da i vi budete gde sam ja. Hristos njima kaže da će on otići, da im pripremi mesto, i kad otide i završi taj proces pripreme mesta za Božji narod, za one koji su iskupljeni sa zemlje, opet ću doći da vas uzmem, da i vi budete gde sam ja. I kuda ja idem, znate, i put znate. I reče mu Toma: gospode, to jest učitelju, gospodaru, ne znamo kuda ideš i kako možemo put znati, mi to ne znamo. A Hristos reče: ja sam put i istina i život, i niko neće doći ocu do kroz mene. Kada biste mene znali, onda biste znali i oca mojega, a ocele poznajete ga i videste ga. Gledate mene, gledate oca, a ocele poznajete ga i videste ga. To što ste videli mene, videli ste oca. I reče mu Filip: gospodaru, to jest Hriste, pokaži nam oca i bit će nam dosta. I reče mu: toliko sam vremena s vama i nisi me prepoznao, Filipe. Koji vide mene, vide oca. Pa kako govoriš, pokaži nam oca? Hristos kaže: ko vide mene, vide oca. Drugim rečima, kada on kaže idem da vam pripremim mesto i opet ću doći da vas uzmem, da i vi budete gde sam ja, to je, on govori o svom dolasku, ali govori i o dolasku oca. Ko vide mene, vide oca. On kaže: ja sam put i istina i život, i niko neće doći ocu do kroz mene. Drugim rečima, sve ono što Stari Zavet govori o ocu i sve ono što Novi Zavet, gde Hristos govori: oče, primi duh moj, on zapravo sve vreme govori o sebi. Božansko biće, večni Bog, se utelovio i postao jedan od nas. Kad kažemo otac, mislimo na onog beskonačnog Boga koji obitava u svetlosti koje se ne može
pristupiti. Jedini koji može da mu pristupi, to je on sam sebi može da pristupi kao utelovljeni večni i moćni Bog. I kada Hristos bude drugi put dolazio na ovu zemlju, on će doći u toj beskonačnoj slavi u kojoj jeste kao ko vide mene, vide oca, kao otac. I to je ono što će pobiti sve grešnike ovoga sveta. U ovom trenutku izgleda da je Biden nedodirljiv, da je Scholz nedodirljiv, da je Macron nedodirljiv, da su njihovi govori koji seju haos u svetu nedodirljivi, da oni mogu da rade šta hoće i da mogu da rade koliko god hoće i da ne odgovaraju. Ali to nije tačno. Beskonačni moćni Bog ima kontrolu nad svime. I on je taj koji upravlja svime. Trenutna je situacija takva, Hristos kaže ide knez ovoga sveta, govori o Satani, i u meni nema ništa njegovo, zato što je on božansko biće, a ovo je pobunjeni protiv Boga, on je neprijatelj Božji koji je gore i ratovao protiv njega. I on, Hamašija, Mesija, kao Mihael, kao zapovjednik, kao vojvoda vojske Božje, je ratovao protiv njega i pobedio ga i sručio ga dole na zemlju. I sada on želi da zadrži ovaj svet u svojim rukama. I zato je kriza tako velika, da ljudi su toliko zaokupljeni strahom od nuklearnog rata, strahom od toga šta će uraditi Biden, šta će uraditi Zelenski, šta će uraditi ovaj, šta će uraditi onaj, da nemaju vremena da misle o carstvu Božjem. S druge pak strane, oni koji treba da nagoveštavaju Hristov ponovni dolazak, da govore narodu o tome, oni govore o evanđelju ljubavi. I ono jeste evanđelje ljubavi, sve što govore sve je tačno. Ali je potrebno i ovu informaciju proslediti unutar te informacije da bi ljudi razumeli o čemu se radi. Jer Bog je milostiv, on je ljubav, ali on želi da ljudi budu obavešteni onome što sledi. Kada je Bog kazao Noju, ono što bi mi rekli otac, da će doći potop na ovu zemlju, on je gradio brod. I taj brod dok je gradio, on je ljudima svedočio da dolazi voda velikog potopa i da treba da se pokaju i da treba da uđu u brod, oni su mu se smejali. Oni koji veruju u Hristov ponovni dolazak, oni se nalaze u brodu spasenja koji je sam Mesija Hristos. Ali takođe pozivaju i druge ljude da dođu u taj brod da bi se spasili, jer dolazi opasnost, jer dolazi kriza. I ljudi neće ući u brod spasenja ako ne razumeju da dolazi kriza. Baš kao što i pre potopa nisu hteli da uđu, jer nisu ni verovali da dolazi kriza, da dolazi potop, da dolazi uništenje. Prepotopni svet u to uopšte nije verovao. Nije ni mario za to, jer kako kaže tamo knjiga Postanka, 6. poglavlje, sve misli srca njihova su bile svagda samo zle. Nisu razmišljali o dobru. Iste situacije i danas. Kada se ljudima govori o drugom Hristovom dolasku, oni kažu, pa šta, neka dođe. Zato što su misli ljudi, srca njihova, opet okrenuta ka zlu. I to zlo se manifestuje u ogromnim razmerama danas, kad ne mogu da kažem količinama, količina je pšenica, nešto što se može brojiti, razmere zla su ogromne. I onda ljudi postavljaju pitanje zašto je Bog dozvolio sve ovo da se dešava, ovoliko zlo, ovoliko stradanje, ovoliki haos u svetu. Bog ništa nije dozvolio. Ljudi su izabrali stranu tame, ljudi su izabrali stranu zla i naravno da posledice kao takve dolaze na ovaj svet i naravno da mnogo toga jednostavno strada i mnogo nevinih strada, baš zbog tog izbora što su se ljudi opredelili za to. I kaže Hristos njima, ja sam put, istine i život i niko neće doći u ocu do kroz mene. Kada biste mene znali, onda biste znali oca mojega i oca le poznajete ga i videste ga. Videli ste oca. Videli ste mene, videli ste oca. Reče mu Filip, ali gospode, pokaži nam oca i bit će nam dosta. Jer on ne veruje da je on otac. Filip ne veruje, on gleda,
On je vidio sva ta čuda i on je verio, pa kako ti možda budeš otac kad si ti sin? I reče mu, toliko sam vreme s vama i nisi me prepoznao, Filipe. Nisi prepoznao oca u meni. Koji vide mene, vide oca, kako ti govoriš, pokaži nam oca. Zar ne veruješ da sam ja u ocu i otac u meni? I reči kojom ja govorim, ne govorim od sebe, nego otac koji stoji u meni, on tvori dela. Sve reči koje sam vam kazao nisu moje reči. Nego otac moj koji je u meni, on tvori dela. Sve to što ste vidjeli kroz mene učinjeno, sve je to otac učinio. Zato što je otac se utelovio u telo sina, to jest dečaka koji je začet, embrion koji je začet od Duha Svetoga i rastao je, to jest boravio je u tom telu dok je dečak rastao i kada je počela služba završetka plana spasenja. Otac koji stoji u meni, on tvori dela. Verujte meni da sam ja u ocu i otac u meni, ako li meni ne verujete, verujte mi po tim delima. Ne morate meni verovati, jer oni su hteli da vide slavu. Samo njih trojica su mogli da vide samo nakratko slavu na Hermonu, kada su bili u Cezareji Filipovoj i kada Hristos pita učenike, šta ljudi govore, ko sam ja, oni kažu, jedni kažu da si prorok, jedni kažu da si Ilija, treći kažu ovo, kaže, šta vi mislite? Petar kaže, ti si Hamašija, sin Boga živoga. I onda im je kazao tu, kad je bio u Cezareji Filipovoj, tamo dole je bilo tri paganska hrama, tu je bila pećina koja ide duboko dole i danas je tamo na istom mestu i možete je naći na Google Map. Gde se smatralo da demoni izlaze od ozdo iz dubine zemlje, da su to vrata pakla, dakle izlaze demonska bića, tako su vjerovali pagani. A Hristos stoji na toj steni iznad gore i kaže, na ovoj steni sazidaću svoju eklesiju, svoju crkvu i vrata paklena koja su ispod dole, na toj steni na kojoj stajao neće nadvladati. I posle toga je uzeo tri učenika i otišao gore na Hermon. Zašto na Hermon? Zato što po tradiciji, prema Henoku i drugim starozavjetnim knjigama koje nisu deo kanona svetih spisa, pali anđeli su prvi put sišli na taj prostor na Hermonu. I Hristos vodi tamo svoje učenike i prikazuje se u toj blistavoj slavi kao onaj koji jeste. Oni su se jako uplašili i taj glas, ovo je sin moj ljubazni, njega poslušajte. Samo prisustvo beskonačnoga je bilo u toj slavi, u tom trenutku. I Petar, Jovan i Jakov su to vidjeli, ovi ostali su bili dole jako ljubomorni zbog toga što i oni nisu išli tamo gore. I kad je Hristos išao dole, oni nisu mogli da isteraju demona iz tamo nekog čoveka zbog te ljubomore koja je bila kod njih. I danas ljudi hoće da vide oca, njima Hristos nije dovoljan. On kaže, ko vide mene, vide oca. To važi za ljude danas. I taj isti Hristos koji je, u kome je otac prisutan, govori da će ponovo doći da se naše srce ne plaši, jer je on onaj koji jeste i on će suditi svetu po pravdi i on je taj koji će okončati ovu agoniju, okončati ovaj haos koji vlada u svetu. I on je taj koji također u knjizi Otkrivenja 20. poglavlja kaže, vidi anđela gde silazi s neba koji imaše ključ od bezdane i verige velike u ruci njegovoj, dakle ti lanci i uhvati aš daju staru zmiju koja je đavo i satana i sveze je na 1000 godina. Njegova sila će svezati satanu na 1000 godina. On sada trenutno ima jako malo vremena i veoma je ljut. I kao lav riče gleda i ide koga je god moguće da proždere, dakle da koga god je moguće da eliminiše sa ovoga sveta. I zato je trenutno situacija veoma, veoma prenapregnuta u ovome svetu, veoma teška. Ali ono što je važno da razumemo to je ko je Hristos. Nije važno koliki je problem u svetu.
nego koliki je Bog, to je ono što je važno da shvatimo. I kada imamo tu pravu percepciju koliki je Hristos, kakav je On, kolika je njegova snaga, onda sve ovo što se zbiva u svetu izgleda kao luk i voda. Ali to mora da se poveže da bi ljudi razumeli kakav je Bog i kako On rešava tu krizu koju je svet ušao. Zaista vam kažem, kaže Hristos, koji veruje mene, dela koje ja tvorim i On će tvoriti i veće od ovih tvoriti, jer ja idem k Ocu svojemu. Ko veruje u mene, ta dela koje ja tvorim i On će tvoriti i veće od ovih. Jer božanstvo će boraviti u onome ko veruje u Hrista, ko je dozvolio Hristu da živi svoj božanski život u njemu kroz Duha Svetoga. Kako je večni, moćni bio u Hristu kroz Duha Svetoga. Hristos je bio i Bog i čovek u isto vreme, i Otac i Sin u isto vreme. Sad ovo malo deluje problematično, se razume, ali opet, kada gledamo tu njegovu prvosvešteničku molitvu, on opet na tome insistira. To što mi to ne možemo baš da razumemo i što hoćemo da stavimo u naše ljudske kategorije, to je drugi problem. Kaže on tu, i ovo izgovori Jašija, pa podiže oči svoje na nebo i reče, oče, dođe čas, proslavi sina svojega, da i sin tvoj proslavi tebe. Kao što si mu dao vlast nad svakim telom, da svemu što si mu dao da život večni. On je taj koji ima vlast nad svakim telom, da svemu što si mu dao da život večni. A ovo je život večni, da poznaju tebe jedinog istinitoga Boga i koga si poslao, Jašija Hamašiju. Ja tebe proslavih na zemlji i posao svrših koji si mi dao da radim, a sad proslavi ti mene, oče, u tebe slavom koju ima dok u tebi pre nego svet postane. Pre postanka sveta, slava koju on ima. Ja javih ime tvoje koje si mi dao od sveta, ja javih ime tvoje ljudima koje si mi dao od sveta, tvoji bijahu pa si ih meni dao i tvoju reč održaše. Sada razumeše da je sve što si mi dao od tebe, jer reči koje si mi dao meni dadoh im i oni primiše i poznaše istinito da od tebe izađoh i verovaše da si mi ti poslao. Ja se za njih molim, ne molim se za svet nego za one koji si mi dao jer su tvoji. Moje je sve tvoje i tvoje moje i ja se proslavih u njima. I više nisam na svetu i oni su na svetu, ja idem k tebi, oče sveti, sačuvaj ih u ime svoje one koje si mi dao da budu jedno kao mi. Opet kaže jedno kao mi. Tamo u desnom poglavlju kaže ja i otac jedno smo. Dok bijah s njima na svetu, ja ih čuvah u ime tvoje, one koje si mi dao da sačuvah, i niko od njih ne pogibe osim sina pogibli, da se zbude pismo. A sad k tebi idem, ovo govorim na svetu, da imaju radost moju ispunjenu u sebi. Ja im dadoh reč tvoju i svet omrznu na njih, jer nisu od sveta kao što ja nisam od sveta. I onda kaže, kao što si ti mene poslao u svet i ja njih poslao u svet, ja posvećujem sebe za njih da i oni budu osvećeni istinom. Ne molim pak samo za njih, nego i za one koji me uzveruju njihove reči radi. Da svi jedno budu kao ti, oče, što si u meni i ja u tebi, da oni u nama jedno budu, da svet veruje da si me ti poslao. I slavu koju si mi dao je da dok njima da budu jedno kao mi što smo jedno. Ja u njima i ti u meni, da budu sasvim u jedno, da pozna sve da si me ti poslao i da si imao ljubav k njima kao k meni što si ljubav imao. Dakle, vidimo da Hristos govori o unity, o jedinstvu. Ja i ti, oče, smo jedno i da oni u nama takođe budu jedno kao što smo mi. I u razjedinjenom svetu, u kome sada živimo, u svetu haosa u kome jesmo, Bog želi da mi budemo potpuno ujedinjeni sa njim, večni, kroz sina, kroz utelovljenog, čija krv je bila prolivena na krstu Golgote, koji je ispio čašu gneva, Božjeg gneva za nas, koji je utelovljeni i večni na krstu i koji je predao svoj život, oče, pred ruke tvoje predajem duh svoj, i koji je ustao treći dan po pismu.
Duhom Svetim, kako kaže apostol Petar. Tako da mi zaista ne treba da brinemo oko svih ovih događaja. Čućete ratove i glasove o ratima i sve to treba da bude i nemoj da se brinete. I bit će gladi i to treba da bude i oko toga nemoj da brinete. I bit će pritisaka i od toga nemoj da brinete. Oko toga nemoj da brinete. Ali ono što je važno oko čega treba da brinemo to je Hristos. Centralna ličnost. Ja u tebi i ti u meni. Da u nama svi jedno budu kao što smo mi. Da budemo jedno u Otcu. U Sinu. U Duhu Svetome, u novom srcu, u novom umu, u novom životu. I to je jedan nadprirodni proces. Ovo smo čitali iz 14. poglavlja, ovu molitvu smo čitali iz 17. poglavlja, ali kad progledamo 16. poglavlje gdje Hristos govori o drugom utešitelju, Ruah HaKodeš, o Duhu Svetomu koji će doći i koji će nas naučiti svemu što je on zapovedi i koje će od njegovog uzeti javiti nam, to jest dati nam njegov nepozajmljeni božanski život. Zašto je ovo važno? Zato što mnogi misle ja sam religiozan i ja činim to nešto i ja sam dobar. Mi smo telesni, prodani pod greh. Nema ni jednog pravednog, nema ni jednog celog. Ono što je nama suštinski važno jeste da budemo nanovo stvoreni i nanovo rođeni od beskonačnoga. I da budemo jedinstveni u beskonačnom. A to je moguće samo za nas ljude, to je Hristos i kazao Nikodimu, koji je bio farisej, jedan od veoma obrazovanih fariseja, i evanđelista Jovan o tome piše, i kaže on Nikodimu Hristu kako to može biti, kako može star čovjek nanovo da se rodi, on razmišlja o fizičkom novorođenju, o utroba materije i da on... A Hristos mu kaže što je rođeno od tela, telo je, a što je rođeno od duha, duh je. Ne kažem li vam zaista, valj vam se nanovo roditi, jer ako se nanovo ne rodite, nećete vidjeti carstva Božjega. Adam kad je bio stvoren, on je bio u potpunom jedinstvu sa beskonačnim i doneo odluku da se pobuni protiv njega. I Eva je bila u potpunom jedinstvu sa beskonačnim i ona je donela odluku, to jest bila je prevarena, zmija je prevarila, pa je ona brala taj rod sa drveta, bila je očarana, rod je lep za gledanje, Adam nije bio ni prevaren, ni očaran, on je odlučio. Mi imamo slobodnu volju, sposobnost odlučivanja i biranja, da izaberemo da stanemo na stranu Hristovu. Da on stanuje u nama, da u ovom vremenu super krize budemo spremni za njegov ponovni dolazak. Ova kriza je osmišljena od palog svetlonoše, da ljudi nemaju vremena da razmišljaju o Hristu. Ali opet s druge strane, dobra je stvar krize, što ljudi se tada hvataju za slamku spasa. Daj šta daš, samo da se nekako spasemo. Pa opet će jedan lepi broj ljudi, možda ne veliki, odlučiti da prihvati Hrista i mnogi između vas će odlučiti da prihvate Hrista i da stanu na njegovu stranu. Jer će ishod ove krize koja je sada, koja je počela, ona već traje jedan duži period, ali zadnjih, evo, 20. 21. 22. 23. 24. zadnjih 5 godina ta kriza traje, i vrlo je intenzivno prisutna u svetu i uskoro će se ta kriza rasplesti na neki način. I svet će biti uveden u same događaje koji predstoje u danima pred drugi Hristov dolazak. Zato je važno da danas, ako glas njegov čujemo, da danas ostvarimo to jedinstvo sa Hristom, i da prihvatimo to što je on nama kazao, da je ko vide njega, vide oca. I da kada verujemo Hrista, verujemo i oca. I da kroz njega dobijemo večni život. Jer Šema Izrael, čuj Izraelu, Adonai Elohim, Adonai Ehad. Bog je samo jedan. Jedan jedini koji se nam otkriva kao otac, kao sin, kao Duh Sveti. To je jedan Bog, večni
moćni i silni. Mi ne možemo razumjeti kako to funkcioniše, niti ćemo ikada razumjeti, niti trebamo njemu da određujemo šta on može, a šta ne može, ali zato treba da prihvatimo to što on nama kaže, a to je zapisano u Evanđelju po Mateju, mislim da je u 11. poglavlju, hodite k meni svi, tamo zadnji stihovi, koji ste umorni i natovareni i ja ću vas odmoriti. I uzmete jara moj i breme moje na sebe, jer je jara moj i breme moje lako. I da se ne plaši srce vaše, verujte Boga i mene, verujte, jer mnogo je stanova u kući oca mojega, da nije tako, kazao bih vam. Idem da vam spremim mesto i kad otidem i to obavim, doći ću opet da vas uzmem da i vi budete gdje sam ja. I taj dan nije tako dalek kada će Hristos ponovo doći. Veliki si li naš Bože, hvala ti sila moć čast. Za tvoju milost i ljubav, hvala neka ti je što nas beskreno voliš, što si ušao u naš svet kao sin čoveči, što si hodao ovim svetom i što si dozvolio da te mi ljudska bića razapnemo na krst i što si pobedio smrt i grob i ispio čašu gneva za greh i za bezakonje svih nas i skupio nas da budemo sinovi i čeri. Tvoje blagoslovi nas, ispuni nas Duhom Svetim da budemo u jedinstvu sa tobom, kao što je Hristos u jedinstvu i što ste jedno, da i mi budemo jedno sa tobom, Bože sveti, da bi nas ti blagoslovio, da bi dovršio tvoje delo spasenja u nama i da bi nas zapečatio Duhom Svetim, da kao novorođeni uđemo u tvoje carstvo nebesko. U tvoje ruke se predajemo, a tebi sva zahvalnost, sila, moć, čast, neka nas svemu u ime ljubljenog Sina Hrista do veka večno i sve vekove vekova. Amen. Lep pozdrav svima.